Bivša učesnica poznatog realitija Parovi, Dina Galorini, imala je turbulentnu godinu iza sebe. Nedavno se udala za svog partnera Mankija, ali prije toga prolazila je kroz pravu golgotu. Ona je naime prije oko godinu dana imala jezivu saobraćajnu nezgodu, prilikom koje je jedva ostala živa. Galorinijeva je bila samo u automobilu i kako je shvatila, nešto počinje da gori, ona je istrčala iz kola i uspjela da sačuva svoj život. Mještani koji su se tu zatekli pritrčali su u pomoć, pozvali policiju i vatrogasce, ali auto je za par minuta eksplodiralo i potpuno izgorilo. Kada su službe stigle, od automobila više ništa nije ostalo. Dina je tvrdila da je automobil pregledan potpuno kada ga je kupovala i sumnja da je neko podmetnuo požar. Policija radi na slučaju i ispituje sve okolnosti. Kada se osvrnem na to, hvala Bogu, najgore je prošlo. Najvažnije u životu, samo da smo živi i zdravi, dodala je Dina Galorini na cijelu ovu situaciju.